Draga gospodo, ako baš nisam ja dovoljno kompetentan da pričam o autima, ako sam ja baš takav da mi nije dati ni kariolu da opravljam kamoli auto, pa dobro, ajmo vidjeti šta o tome slučaju kažu gledatelji mog YouTube kanala, da vidimo šta oni na to govore. Evo jedna snimka iz Srbije. Hvala gospodinu koji mi je dostavio ovaj video, da vidimo šta kažu drugi. Evo ovdje imamo klip od BMW-a, čovjek je uradio polu generalnu i čitavu generalnu na auto u Srbiji, uradio u Subotici, trošio mu je ulje. Znači ovo su klipovi, ne znam da li se vidi. Znači uljne karike su totalno su, znači, zapečene. I na jednom i na drugom klipu isto. Znači jednostavno taj zazor kod uljnih karika ne može da se ni da se očisti. Trošio je ulje, čelo klipa isto nenormalno prljavo. Čovjek mu je to uradio. Koliko je to kubika? 2000 i 3000? 2200 kubika, 6 cilindara BMW. Eto. Sa najboljim motulom uljem je vožen uvek. Probali smo mu i čišćenje i sve. Ništa nije pomoglo, znači dok se nisu klipovi promijenili zajedno sa karikama. Ogroman posao, puno novca košta, sad se nadamo da će biti bolje. Da. Tako je, BMW. Ovo možda vidio, ne krešo.